Malo je drugačiji utisak kada je premijera i kada je pred publikom i to će uvek biti drugačije. Ne mogu kažem da nisam zadovoljan, prezadovoljan sam. Mislim da je sve bilo kao što smo i radili, kao što smo se dogovorili. Sve na svom mestu. Zadovoljan sam što je bilo toliko ljudi, što je, eto sad možda ja pod nekim uzbuđenjem, ali predivno mi je bilo. I ispunjene su moje iščekivanje svakako. Ne, to je nešto o čemu razgovaramo već koliko meseci, ono za dva meseca, ono za da je baš to razlika gde je između predstava za decu i predstava za odrasle. I to je to zašto ja stalno potenciram da je to predstava za odrasle, ali da isto takođe mislim da može da bude i predstava za decu, jer kao što ste i sami čuli, večeras je ovo nama bila kao predstava za odrasle, odnosno za stariju publiku, video sam još par dece u publici, ali opet mislim da... Evo, kao što mislim da ste i vi imali prilike da osetite da su stariji čuli tekst. A to je ono što nam je bilo najbitnije. Da čuju pouku tu, da se samo srcem dobro vidi. Jer kao, slažem se sa vama da je to davno zaboravljeno.